moramo uključiti čoveka koji je danas pobedio život, otivšući u Novi Sad. Filipe! Čovek je možda pobedio život, ali kišu nije. Morao sam da uđem malo solarijom da se zagrem, pošto je napolju, ne biste verovali, mnogo ladno i mnogo vlažno. Kao između nogu, tako da... Evo, gasteo! Ja sam pozvao mog prijatelja, čisto da bi se negde uštekali od ove kiše. On je 3-1, brate. On je pedikir i manikir majstor, tatu majstor i frizeraj. Brate, moj si bio nekad kontraseks. I love this game! I love this game! Evo, možete da prisustujete pozdrav 69 kod Kornjača, kama sutra. Tako da, evo, mi na Kornjaču možete iskoristiti ovo za spot. Kamo sreće da je kama sutra. Prva usluga je peglanje. E, sad će malo da me ispegla. Lazar je inspirativan mladić, tako da vi u studiju možete slobodno da bacite neko pitanje ili nešto. Filipe, Filipe, kaži, molim te. On uvek ima interesantne odgovore. Filipe, kaži Lazaru da te isfenira na Bojana Tomovića. Da me isfeniraš na nekog Bojana Tomovića. Pontali smo da ličiš na Bojana Tomovića, nemoj na nekog, to je legenda. Čekaj, skontali ste da ličim na Bojana Tomovića, ste vi normalni? Isti ste, brate. Isti, plava Motorola, gde ti je plava Motorola, brate? Ukvalno. Jedan jedini, vidi prvi put pegla, kao da... Sad će da me ispegla, budeš li mi usro, ko? Ne, ne, to je normalno, to je normalno. Šta je bre, ovo bre, stani! Tomović, sve ga biće. Alo, kako je to ti bre? Nek te ispeglo fulo i pita Jeru, molim te, slušaj. Filipe. E, ajde. Pita Jeru, koja je, brate, poslednja neka zadrugarka s kojom je nešto imao? Pita te panda, aaa, vruće bre! Samo neka gori. Nemoj tu stranu, jebote. E, kaži pando! Pita te panda, koja je poslednja zadrugarka s kojom si se obarao drugarski? Ona koja je pala. Imam ja jedno novinarsko pitanje. E, ajde, ajde, ajde. Kako komentariše naslove da spoji Dejan David Dragojević u vezi? Malo šištite ovo, što je studio. On i ko? To je naslova da su on i David Dragojević u vezi. Kako komentarišete naslove? Šta šištite zadnji, brate? Kako komentarišeš naslove da ste ti i David u vezi? Crna veza, nisam pročito to. Ne znam, ja pripučujem tebra. Mila, jesi ti normalna? Nisam pročito, Mila! Mila! Mila. E, mene zanima, brate, šta radi Savin? Nešto bi utihnuo. Gledam te tako ispeglanog, kunem ti se. Gledate. Sam te gledao kako peglaš, sad te peglaju. Gledate i dodiruje se. Gde mi je druga ruka, pita se. I zašto mi se trese glava? Gde je moja druga ruka? E, šalim se. Ajde, zapavaj nešto Bojana Tomovića, brati. Plava Motorola i neskupljena kola Gucci i Armani. Na na ni na na ni oj sa. Vajpe, vajpe. Evo, brate. Kaka glauđa. Nešto me tu... Debra. Šta da radim kad su svi planovi koje sam ja danas teo da ostvarim nemogući da se odrade zbog, jel te, ovog vremena. Ni najlon, ni Šangaj, pošto ne znala, znate da u okolini Novog Sada ima, postoji Šangaj mesto, znači nije u Kini, nego je ovde oko Novog Sada. Šangaj. Tako da, ako nemate... Aaaa! Dosta, bre! Evo, brate, ispeglo me, pogledaj na što ličim, brate. Ličiš na Bojana Tomovića. Bukvalno isti Bojan Tomović. Vidi ga, Boki Tomović. Boki Tomović. Ravan si, brate, ajde. Brat je na šta ličim. Ako nemate neka pitanja ili ne znate nja šta... Pa mogu bi da ispoziraš kao Bojan Tomović na kaveru svog albuma. Čemo do zavona, brate, ja sve radim, radim ovo. E! Tetovira, brate. Evo, dečko, isto i počeo... A imaš pandu. Počeo da tetovira, nemam... Nema mnogo tužbi, ali... Nije loše za početak. Evo, pogledajte! Pošto treba ne, čekaj, putim buziku, brate, šta je ovo? Znači, ginekološka ordinacija Lazar Jeremić ili Jera tatu. Ovde ja vodim. Pomozi, brate, pre nego što pijem da radim, pošto nemam tremu. Ja ubijem tremu, brate.
Reci gde se nalazi to predivno čarobno mesto da možemo svi da dođemo. Naše kolege u studiju, a i gledalce zanima gde se nalazi ovo predivno mesto u Novom Sadu, adresa, broj i tako dalje. Centar Novog Sada, preko puta Izvršnog veća, Salon Lepote 55, Bulevar Mihajla Pupina 17. Znači, ko ima više od 55 kila ne može da uđe ovde. Ovo je manje. Pa kako ja da uđem onda? Tako je. Živio. Mila, ti možda uđeš, znači ne smiješ da imaš manje od 55. Boga mi. jednu? Pa ja bih sad prešao na jedan ozbiljan biznis koji imam sa Lazarom, tako da ako nemate ništa protiv, ja bih se pozdravio. Ja, dečko, I love this game! I love this game! Kakvo rasulo.